A od ponedeljka u Šabačkoj osnovnoj školi Laza Lazarevića važe nova pravila. Naime, učenicima je potpuno zabranjena upotreba mobilnih telefona, a na ulazu u školsku zgradu postavljene su elektronske brave. Sve ovo došlo je posle inicijative roditelja, a naš reporter Đorđe Mijailović proverava kako to funkcioniše u praksi. Đorđe, ko sve sada može da uđe u školu i pod kojim uslovima? Nevena, mogu da uđu učenici i svi oni koji su prethodno najavljeni. Dakle, svi ostali koji dođu nenajavljeni, evo možete videti, dakle, doći će, naići će na zaključena vrata. Ovde se nalazi elektronska brava i uputstvo kako se može ući u školu. Dakle, pritisne se broj 1 i slušalica, kamera snima, dakle, ko može da uđe i tek onda se čuje zvuk, dakle, da možemo da uđemo u ovu školu. E sad, kako to sve funkcioniše? Ja ću samo da napomenem, dakle, da je 950, dakle, skoro 90% roditelja je bilo za to da se zabrane telefoni i da se uvedu ove brave. I kako to sve funkcioniše od ponedeljka, to pitamo mog sagovornika, pomoćnika direktora Svetislava Predića. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. I evo, ja sam sad, dakle, kada pozvonim, da li, ako se prethodno nisam najavio, da li bi ja mogao da uđem u školu? Pa, ne baš. Dakle, ukoliko niste najavljeni za ulazak u školu, prilikom pritiska na taster interfona, vaše lice će se prikazati na kameri koja se nalazi nedaleko od kancelarije direktora, gde neko od pomoćnih radnika koji je zadužen za to ili neko od nas iz uprave škole će vidjeti o kome se radi. Ukoliko znamo, prepoznamo koje je lice u pitanju i zašto je tu, mi ćemo ga odmah pustiti. Ukoliko ne, neko od pomoćnih radnika će se ići do ulaznih vrata da utvrdi o kome se radi i kojim poslom je ta osoba došla u školu. Sad, osim što toga što mogu pomoćni radnici da dođu, vi kao pomoćnik direktora i direktor imate i specijalne mobilne aplikacije gde možete non stop da proveravate, dakle, ko se nalazi ispred vrata. Kako to funkcioniše? Dakle, u pitanju je aplikacija koja prati uživo šta se dešava ispred škole, tako da u slučaju da možda neko od pomoćnih radnika trenutno nije tu ili da nije siguran ko je pred vratima, mi u svakom trenutku možemo da pristupimo toj aplikaciji i da pustimo, bez obzira da li smo u školi ili smo van škole. Prosto, kao još jedan viši nivo bezbednosti, jer u pitanju je master aplikacija koja je, da kažem, jača u tim svojim funkcijama od redovnog opuštanja na interfon. I u slučaju nužde vi možete, kao pomoćnik ili direktor, mogu da potpuno blokiraju ulaz u školu? Ulaz može da bude potpuno zaključen, dakle da sam taster koji se nalazi na vratima ne služi ničem ukoliko, ne da je Bože, za to dođe potreba. E, i sad, uz ovo, novo pravilo od ponedeljka je da je zabranjena potpuno upotreba telefona u školi. Kako su reagovali na to učenici, kako roditelji? Rekli ste mi da 90% roditelja je bilo za to, je li tako? Tako je. Dakle, sama inicijativa je potekla od uprave škole i nastavnika, predmetnih nastavnika i učitelja. Uradili smo veliku anketu na nivou cele škole, znači učenici od prvog do, odnosno roditelji učenika od prvog do osmog razreda, kako izdvojene jedinice, tako i matična škola. Preko 1000 roditelja je učestvalo u toj anketi i preko 93% ili 94% učenika je, odnosno roditelja je dalo zeleno svjetlo, odnosno bilo je za to da se da dođe do potpune zabrane korišćenja mobilnih telefona u školi. To je, kažemo, ako za sve nas možda bio i neki neočekivan rezultat s obzirom koliko su mobilni telefoni danas rasprostranjeni, koliko su deca naviknuta na korišćenje i nošenje mobilnih telefona svuda. Ali to ne znači da učenici nemaju kontakt sa roditeljima koji za to ima potrebu? Naravno da ne. Dakle, oni zabranjeno je korišćenje mobilnih telefona i držanje mobilnog telefona u samoj zgradi škole i dvorištu, ali ukoliko imaju potrebu da obave bilo kakav poziv ka roditelju ili već bilo kome je to u tom trenutku potrebno, oni uvek u svakom trenutku imaju jedan, da kažem, dežurni mobilni telefon koji je potpuno besplatan za korišćenje, gde oni mogu da pozovu koga je u tom trenutku potrebno i koji se nalazi ispred kancelarije direktora. Takođe, uvek kao i do sada i pre ove, da kažem, zabrane, je postala mogućnost da uvek dođu kod direktora ili u PP službu, gde su takođe mogli uvek u svakom trenutku da pozovu roditelja ukoliko se ne osjećaju dobro i slično. Takođe, moram samo to da napomenem, dakle, korišćenje mobilnih telefona jeste zabranjeno, ali u izuzetnim situacijama se može koristiti na časovima uz prethodnu najavu, na časovima informatike, likovnog ili programiranja ili gde god je ono potrebno, naravno, uz strogi nadzor nastavnika.
Hvala mnogo što ste govorili za Probudi se. Nevena, dakle, osim što niko ne može da uđe s polja, vrata su zaključana i kada izlazite iznutra, dakle, pre nego što se izađe, potrebno je da se pritisne ovo dugme za izlaz i onda posle par sekundi mogu vrata da se otvore. Dakle, to je sve u cilju bezbednosti i ono što je bitno još jednom da napomenem, dakle, inicijativa jeste potekla od nastavnika i uprave škole, ali uz veliku, stvarno veliku podršku roditelja koji su se sa ovim složili. Hvala Đorđe i tebi i tvom sagovorniku i pohvala je za ovu šabačku školu.